Početak, skinite gore ove planet sve, tako i spremite ih negdje, treba će vam kada budete slavili zlatni pir. Idemo vam pljesak, idemo vam pljesak za naše dragi planet, sve malo razbijemo tremu, ovako malo im nešto ruke drgte. Evo ovako, za početak, imate, Mateo, jel imate sve tu što vam treba? Tako, tako. Znači, zajedno to što imate u vodi umočeno, zajedno u desnu ruku uzmite. Znači, zajedno, zajedno, zajedno. Desna ruka, miješate u desno. Tako, tako. Vaši gosti malo plješću. Malo je usko, nema veze, čujem. Znam kak je. Čujem. Kad ti dosadi, lijepo vadi van. Ne mi nikada. Stidno za obraza. Birajte kad torta je tvoja. Odnosno vaša. Idemo. 3, 4, sad. E sad bi to trebalo izvaditi. I naravno probati, a probati će onaj koji je gazda u braku. Nešto mi se to vrti, negdje zapelo. Onaj koji je gazda u braku, a gazda je? Evo! Čekaj, čekaj da ja pitam vaše goste. Ko je gazda u braku? Antonela, Emo i Mateo! Ovako jednoglasno odlučeno, Antonela, ti si gazda u braku, ti ćeš prva probati tortu. Mateo je nahranio onako, da vidi njesina rodina kako ćeš ti ju hraniti. Evo jedan veliki pljesak! Nešto ti ruka biti, Mateo. Nećeš više. Dobro, gledaj. Rekli smo ono sve što ostane, mora pojesti onaj koji nije gazda u braku. Lijepo onako, nahrani ga za sve nas. Ne smije ti ništa. Ajmo jedan pljesak.
daj ga slavira, lepo ga slavira. Ne ide mi meni posle dvije terapije. Čekaj, nemojte se narezati lupom. Pa ja bi isto probao tortu. Pa da se ne svađate. Pa mislim da se ne baci. Evo ovako, održite mi još jedno dva komada torte. Pošto slijedi negdje oko 1.15 darivanje, red bi bio da počastite naše drage kumove, znači kuma.